Jako mi je drago da možemo ovog jutra najavimo neka dešavanja za vikend. Znam ja da će u dobrom broju srpskih domova, pa i domova na jugu Srbije, ovaj vikend biti u znaku zimnice. Znam da će mirisati pečena paprika, a ima li lepšeg mirisa. Znam da će se spremati i ajvar i ljutenica, stavljati turšija za kupus. Još je rano, onako, objektivno. Tu vam je poenta što kasnije to bolje. Da ćemo praviti pinđur, ajvar sa plavim paradajzem i tako dalje, ali znate uvek da ću da vam predložim da iskoristite neko vreme, da izađete negdje izvan Niša u prirodu, a toga u Nišu ima. Pa, ako ništa drugo, ponekad nismo svesni šta je ovaj naš grad i okoliš grada. Ovo je jedno bogatstvo, privilegija. Pričali smo o Sarajevu kao olimpijskom centru, a kakva je razlika između Niša i Sarajeva koje okružuju planine? Pa vrlo mala. Mali Jastrebac, Veliki Jastrebac, Seličevica, Suva planina, Svrljiške planine, Kalafat. Dakle, sve na 10 km od nas. Dešavaće se nešto u Sićevačkoj klisuri, kažem, u srcu Sićevačke klisure, u Gradištanskom kanjonu, na onom mestu gde se najlepše vidi Sićevačka klisura, to je Vidikovac. Možete tamo, a tamo će biti jedna grupa mladih ljudi koja se sjajno zabavlja. Airsoft se zove, ne paintball, Airsoft se zove njihova stvar i oni vole prirodu i oni su zaštitnici prirode i oni su rangeri i oni će da se da se igraju malo nekih sukoba sa biorazgradivim kuglicama i oni sve to rade da bi prikupili novac za lečenje svog prijatelja. Sa mnom u studiju Mihajlo Despotović, Ranger, via militaris. Mihajlo, dobro jutro, dobro mi došao. 23 godine, puna snaga, nije prvo gostovanje ili prvo gostovanje na televiziji? Nije. Prvo kod tebe. E, dobro. Mihajlo, to je jedna nova disciplina i nešto vrlo zanimljivo. I sve to izgleda jako dobro. I ovih dana, i danas ćemo da pričamo o vojsci, u vojnoj policiji u 6:30 uveče pričamo. U vojsci, kad se kaže vojska, kad se kaže uniforma, ja se uvijek vraćam u naša vremena, to znači disciplina, to znači red, to znači poštovanje, to znači čojstvo, hrabrost, a u vašim godinama sve to što donosi Airsoft znači fizička kondicija, je li tako dobra? Šta je Airsoft? Ajde čujemo i dok priča Mihajlo, pratit će nas fotografije sa terena. To je vrsta ekstremnog sporta. Radi se o simulaciji... Airsoft, tako. Tako je, Airsoft. Dakle, radi se o simulaciji ratovanja. U suštini, nikakav terorizam, nikakvo uvežbavanje. To je jednostavno vrsta igre. Radi se o plastičnim kuglicama, slično paintballu, s tim što su replike oružija malo realnije, onako izgledaju jedan kroz jedan kao pravo oružje. Da, i ja ću da kažem, svi ti ljudi jesu ljubitelji vojničke uniforme i garderobe i tu je bitan kao kod pravih lovaca imidž i styling, kakva je garderoba, kakva je replika tih plastike i to. Čisto da znate, ovo su kadrovi koje ste radili na vašim igrama, je li tako? Tako je. To nazovi vežba, igra, kako se to zove? Tako je, tako. Pa u suštini tu smo, u Nišu smo prisutni oko 7 godina. 7 godina? Tako je, tako je. U Srbiji postoji jedna zajednica koja broji pa nekoliko hiljada ljudi koji se time bave. A sad za vikend će se u selu Gradište održati taj jedan game koji je humanitarnog karaktera kao što si i pomenuo. I najavljeno je preko 100 ljudi iz cele Srbije. Au, pa mi smo domaćini jednog turnira, što bi se kaže, game igre, jedne igre u kojoj će učestvati stotinak ljubitelja Airsofta, je li tako? Tako je, u suštini. Smišljen je scenario. Piloti su izgubljeni u šumi nakon avionske nesreće i dve frakcije jure da ih nađu. Jedni da ih spase, a drugi da ih uhvate žive. Tako je, tako je. Pa to je zanimljivo. Tako je. Samo me zanima, ljudi su koji godišta, tvoji, mlađi, kako se kreće raspored? Jer za to treba biti i obučena i obučavate se tu na terenu. Da, apsolutno. Veruj mi, raspored godina je veoma raznolik. Znači, ima i ljudi preko 50 godina, ali većina ih je tu između 20 i 30. Jer stvarno, ovaj sport zahteva dosta dobru fizičku kondiciju. Ne kao klasični sportovi eksplozivno, već satima nošenje opreme i tako dalje. Svaka vam čast, jer nekada davno nismo imali airbox, nismo imali paintball, ali smo imali izviđače.
Tako. I znali smo u onim akcijama, naročito orijentiringu, da prolazimo kroz takve terene. Vremena su se promenila. Meni se to sviđa i mislim da je to jako zdravo i korisno. I za života i za zdravlje i fizičku kondiciju. Kaži, 7 godina se baviš? Da, svi gledamo da pobegnemo u prirodu što više možemo. Eto, izabrali smo Gradište baš zato što je jednostavno unikatno po pitanju toga. Dosta igara Airsoft se održava uglavnom u starim fabrikama, kojih, nažalost, imamo mnogo puno ovde. Ali Mihajlo je Ranger i ako Ranger ne radi na promociji Sićevačkih listi i prirodnih lepota, onda ne ispunjava, jel da, svoju misiju. Tako je, mnogo ljudi se javilo upravo iz toga kad su videli gde će da se održava game, kakva je to lokacija i tako. Svojevremeno ste plašili ljude kad se pojavite i kaže, došla je neka vojska. Da. E su vas prijavljivali policiji? Naravno da imate sva odobrenja, sve dozvole, da reč o plastičnim kuglicama, koje se ne ispaljuju velikom brzinom, koje su biorazgradive, takođe vrlo bitno za čuvare prirode. Apsolutno. Šta kažu ljudi? Vas prijavljivali? Se plaše malo ponekad kad vas vide? Žiko, ne malo, mnogo se plaše u suštini, zato gledamo da održavamo to sa puno ljudi koji će to da obezbeđuju, da objasne ljudima da se ne radi tu o nikakvom terorizmu, da je to... Da nema vojske. Tako je, u suštini ja sam nažalost ta generacija koja je izbegla silom služenje vojnog roka. A ti bi želao da služiš vojni rok? Apsolutno. Ne samo ja, dosta ljudi koji su tu oko mene okupljeni, eto, nismo imali tu sreću da služimo vojni rok onakav kakav je on zaista i tako smo gledali da sami napravimo neke situacije, neke vežbe. Tako je, tako je. Lepo je to što radite, a meni se jako sviđa i taj humanitarni aspekt. Što me ne čudi kada je reč o rangerima, to je između ostalo kao i očuvanje prirode, neka misija u kojoj smo stalno prisutni. Za koga sakupljamo novac? Skupljamo za Marka iz Niša, moj kolege sa Fakulteta zaštite na radu, on boluje od raka kičme. Bože, bože. Nažalost, eto, jedna terapija je gotova, fali još jedna, treba 20.000 evra da se skupi, mi ćemo gledati da sva kotizacija koju budu učesnici turnira uplatili da se da u humanitarne svrhe, jer mislim da je svrha sveg sporta i svih tih aktivnosti zapravo humanitarni rad i zašto da se... Eto, slušajte, Mihajlo, dakle, ne samo ova priča, reći o Mihajlo kolekcionar vojne opreme i čovjek koji voli sve te stvari i ima Army Shop, je li tako, da se zavolju u podzemnom prolazu, čovjek koji studira, eto, ništa nije slučajno, fakultet zaštite na radu, gde između ostalog imamo i priču o toj zaštiti životne sredine, tako da, pa, ko želi da pripomogne njegovom kolegi studentu, koje godine? Četvrte godine. Dakle, neka dođe u Gradište, bit će tamo ljudi i neka se javi ljudima iz organizacije i neka pomogne. Gde može da vas nađe još, ako neko želi da pomogne vašem kolegi Marku u lečenju raka kičme? Neka dođu u centru sela Gradište kod spomenika. Biće tamo u subotu, je li tako? U nedelju. U nedelju. U nedelju biće susret. Mi ćemo igrati tu pored, mesto se zove Samjanov vrh. To je ona borova šuma, odakle je najlepši pogled na Klisuru, ali bit će naši ljudi tu svuda u selu i biće i mali ručak, Dule sprema. Ja, onda znamo gulaše, posle se čude. Pa naravno. Posle se čude kako to Dule Ranger napravi najbolji gulaš. Pa čovjek svake nedelje to radi. Svake nedelje sprema gulaš od mangulice. Pa ima iskustvo, neće ono jedno u 6 meseci, mora se vežba. Baš bava se. Mihajlo, drago mi je da to radite i lepa je ta stvar i nešto se priča o tome, vojska jeste škola života i jako mi je drago da ti i tvoji drugari želite, imamo i dobrovoljno služenje vojnog roka, ali to nije onako kako je bilo kada smo, jel da mili. Znam da su mnogi tvoji drugari i vojnici po ugovoru i sve to ide jedno sa drugim. Možda u neko dogledno vreme se i to vrati. Hvala ti, Mihajlo, na gostovanju. Napravi mi lepe slike. Ja ću da gledam u nedelju da skoknem do Gradišta. Tu sam 10 km razlike. Volio bih zaista malo to na terenu. Da probaš malo to iz prvog lica. E, upravo tako. E, nekad sam i snimao takve stvari i bio u prvim redovima, ali ono kako ti malo preče, 50+, dođu i auto 50+. Ali se osjećaš, mlađe, veruj mi. Trudim se, tako hoću da bude. Večeras su 6:30, pogledajte emisiju kako
postati vojni policajac. Vrlo zanimljiva emisija, dakle, kako postati vojni policajac. Razgovarao sam sa komandantom 3. bataljona vojne policije Vojske Srbije. A u nastavku programa priča iz prodavnice Svetlost. Svetlost je niški brend, tu nema nikakve dileme. Iako želite da kupite frižder, veš mašinu ili ono što je sada aktuelno, pećina čvrsta gorine, tu vam je najbolja varijanta da odete do prodavnice Svetlost. Preporučujemo onu na Trošarini. U stvari, to je kad se pođe od kružnog toka na Trošarini prema banji sa leve strane, negde na pola puta između dva kružna toka. Tu su već 20 godina. Dakle, šta ima novu Svetlost? Da vidimo. Da vidimo.